Milan Đumić iz Surduka, jako mlad po godinama, ima već poveliki staž u proizvodnji mesa i mesnih prerađevina. Srećno je objedinio mesarski zanat koji je izučio i činjenicu da je odrastao u pravom sremskom poljoprivrednom gazdinstvu. Država je pre dve godine izašla sa konkursom da može mlada poljoprivredna gazdinstva da konkurišu za klanice i prerada mesa. Pa je tu onda bilo što se kaže ono lovljovine, hoću, neću, šta ću, kako ću, i onda kad sam vidio šta trebam, kako trebam, i na kraju sam zagrizao, što se kaže, taj mamac, i mogu vam reći da će mi se, što se kaže, nadam se isplatiti. Goran Savić, direktor Razvojnog fonda Vojvodine, pozvao poljoprivrednike da konkurišu za sredstva za slične projekte, jer će fond i u 2020. godini imati kreditne linije kroz koje će finansirati 80% troškova sličnih projekata kod poljoprivrednih gazdinstava. Objekat je finansiran sredstvima Razvojnog fonda, na kreditna sredstva se odobraju na 7 godina sa grejs periodom od 24 meseca i kamatnom stopom od 3%. Tako da na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine sva poljoprivredna gazdinstva mogu konkurisati po istom principu za sve investicije koje požele da rade, a tiču se i ratarstva, stočarstva, evo i vidite i mesne industrije. Otvaranju je prisustvovao i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao da će lokalna samouprava uvek posredovati u privlačenju povoljnih kredita, pre svega za mlade poljoprivrednike. Srednja i manja poljoprivredna gazdinstva koja imaju šansu da kroz ovaj vid proizvodnje to uspeju da obezbede sebi zaista sredstva za život koji je dostojan vremena u kome živimo. U postrojenju će se mesečno preraditi nekoliko tona mesa i plasirati na tržište u vidu proizvoda spremljenih po tradicionalnoj sremačkoj recepturi, kada su u pitanju suhomestati proizvodi, čvarci, mast, ali i sveže meso.